Ko je Andrew Tate? Ako ne znate, verovatno živite ispod kamena. Jer kad ukucate na Google, iskače vam mnogo različitih stvari o njemu. Da je influencer, biznismen, kickbokser, milioner i tako dalje. I dok sve ovo jeste delimično tačno, ono što ne možemo da osporimo je da je trenutno jedan od najpoznatijih ličnosti na internetu i najomraženiji ko žena, a muškarci ga obožavaju. I love Andrew Tate! I love Andrew Tate! U decembru 2022. godine je dostigao vrhunac popularnosti kada je na Google postao najtraženiji i čitav svet je saznao za njega. Ali, ajdemo mi prvo u Knez Mihajlovu, moju drugu kuću, da vidimo da li ljudi zaista znaju ko je i šta misle o Andrew Tate. Oh my god! Radimo video za Andrew Tate-a, znaš ko je? Znam, ko je, znam. Da ga podržavaš? Delimić. Zato što u nekih stvarima je ekstrem, u nekih stvari priča dobro. U suštini overall, da ili ne? Aj kažem overall, da. Da li znate ko je Andrew Tate? Naravno. Da? Znamo. Jel podržavate ili ne? Pa pazi, 70-80% njegovih stavova podržavam, ali što se tiče žena, realno ne. Ja ga podržavam što se tiče psihologije, mislim da utiče dobro na omladinu, ali ne bi se složio daleko od toga da bi se složio sa svim stavovima. Jel znate ko je Andrew Tate? Da, znam. Jel ga podržavaš? Ne. Naravno, to sam htio. Hejtuje žene. Da li znate možda ko je Andrew Tate? Da. Jel podržavate, da ne? Ne. Ne? Podržavaš? Ne. Da li znate ko je Andrew Tate? Znam, brate. Šta mislite o njemu i da li ga podržavate? Podržavam. W ili L? W. Da li znate ko je Andrew Tate i da li ga podržavate? Znam, ali ga ne podržavam. Ne, što? Pa ne znam, ne sviđaju mi se njegovi stavovi. Da li znate ko je Andrew Tate? Da. I da li ga podržavate? Ne. Danas ću ja provesti 24 sata kao Andrew Tate, živeću na najjače. Ići ćemo da jedem u skupim restoranima, trenirat ću isto kao i on. I na kraju ću čak probati da odem na date s Alex, da ubedimo devojke da je Andrew Tate zapravo dobar i da probamo da dopremo do njenog srca. Vidjet ćemo da li ću uspeti, a ako želite da mi pomognete da me ne uvati Matrix, molim vas lajkujte i subscribeujte da ne bi završio kao Andrew Tate u zatvoru. Idemo do 30.000 lajkova za ovaj video. Znači ljudi, ovo je moj novi auto. Kupio sam Bugatti, a kao što vidite, ja ga zovem Magati, jer podsjeća na Macana, ali je Bugatti, tako da je Magati. Neki bi rekli da je 2.0, ali ono, stvarno nije. Jako dobar, evo kao što vidite, točkove isto. Ogromni točkovi, piše Bugatti tu, ono, nema greške, razumete, sve je real. Sad ću da odključam auto. Kamera nam je ukrao ključ, druže, nemoj da bude unmatched perspicacity, coupled with sheer indefatigability. Zdravo, dječko, šta ovdje piše? Bugatti. Koje boje je tvoj Bugatti? Volim da vozim brza kola. Volim da živim taj život, a danas je tu sa mnom moj sparing partner Beverly. I on i ja ćemo se oprobati u borilačkim veštinama. Kao što znate, ja sam petostruki svjetski šampion kickboksa, hvala. Kako se osjećaš ulazeći u borbu sa mnom, jesi se malo uplaši? Pa malo mi nije sve jedno. Nije cijelo, naravno. Bojim se tog... Nemoj se, brinjaš ništa, neću jako te iznabadam, malo. Najskuplji Tomahawk, kao dobro. Aha. Kako ti se sviđa auto? Auto, generalno, malo mi je boja. Boja? A koja je boja tvoj, Bugatti? Tako je da ono, tiđulica samo. Frenzuru sam ovako uradio da bi čisto da bi ono mogo i glavom nekada da uletim ako bude frka. Zbog naočara sam se malo udario. To je više zabolelo realno o krušku nego i kada vas. U suštini momak sa istar, ono, dobro udara, nije loš. Nije loš, sad ćemo da idemo neki sparing da radimo. Šta radiš tu? Jel vapuješ? Šta radiš tu? Baci taj vape! Nisam ništa radio. Vapuješ, glupane! Daj mi vape, daj vape vamo! Potom ću. Što ne dišeš vazduh? Sad ćeš da dobiješ par vape-ova u glavu. Buduća žena neka me zove. Ona je bila juče na žurci. Zovu me ribe, ljudi, šta da kažem. A ste brziše. Da. Ooo, kucao te čovječe. Okej, dobar si, dobar. Da. Ma ne treba, šefe, nabijte ruku. Ma ne treba mi, tako je. Okej, umorio sam se. Dobar! Objasnio ti je šef ko je tata. Top G. To je to, demonstrirali smo silu. Morate uvijek biti spremni za fight. Koji je spremni za tuču. Da branite vaše najmilije. Jak je momak. Ko zemlja. Ja sam jak isto, meni security ne treba, ali razumete, kad toliko ljudi hoće da ti napakosti i Matrix pokušava da te sruši, bolje da imaš čoveka sa sobom pored sebe, je li tako? Da, prema da. Idemo sada do neke prodavnice da ja kupim Tompus jer ono zaista kriziram. I neki viski da popijete, a? I neki viski star, ono 30 godina, to bi mogu. Kad si Top G, uzimaš broj telefona, ne moraš da progovoriš ni reč, jer devojke znaju ko su uglavnom.
Ćao. Ćao. Izvijeni svar. Ok, ovo nije radilo. Koji je najskuplji tompus koji imate? Ovo je Villager Blue. Ova šifra mi neće. Matrix, ovo će me sruši. Da. Ajde sad nuči ovo. Unmatched perspicacity. Unmatched perspicacity. Coupled with sheer indefatigability. Coupled with double cheese and double Big Mac. Ne mogu, nisam na tom džišu, meni ispada to. Hvala, ne treba raču. Uviđenja. Ništa mi robi sistema. Za top G-a, lagani tombus. Ozbiljan, ozbiljan. Idemo na krušku da ti pokažem kako se bije. Idemo da oborimo ovdje high score. Ovo je high score, ovo je high score. Za malo. To sam vežbao dok sam trenirao boks, pošto sam petostruki i prvak. Iz kuka ga izvuci. Iz kuka. Ono tvoj iz kuka jednom. Ovo je razpuno. Ovo je milijon. Ovo je moj security, ovo je moj security. Bravo, bravo, bravo. E sad, pošto si udari jače od mene, mora čvrga jedna. Top G! NPC lider. Ovi ljudi iza mene, oni su isto izašli iz Matrixa, razmišljaju svojom glavom i slušaju mene. Tako da znaju priču. Nemojte, security, drži ih da ne uđe. Security, drži ih. Nemojte, ljudi, Vape-uje, dođe ga si. Što vape-uješ? Daj vape. Imaš sreće, druže, imaš sreće da moram da idem inače, pošto vape-uje, prebaju bih ga sada. Vape-uje lik, alo? Alo, što vape-uješ, druže? Hvala vam, ljudi. Pazi, trči za nama, alo? Moja pesma. Krećemo polako na hranu. Jedino što nam fali u ovoj priči cijeloj da završimo su devojke. To ćemo sada da rešimo i da pozovemo jednu lepoticu koja je bila Miss Balkana. Halo. Šta radiš, lepotice, da si možda za neku bleju da dođem po tebe, da te pokupim u mom Bugatiju? Pa možda. Čaj, znači, taman u nokte uradiš to da budeš slatka za mene, razumeš? Ćao. Ako imaš takve stavove, ne znam kako ćemo moći da izađemo. Što? Ne razumijem, u čemu je, je li to problem, moji stavovi? Slušaj, nemaš ti tu šta da biraš, da li ćeš ti da izađeš sa mnom ili ne, ja ti dajem priliku života da blejiš sa top G-em. Dobro, ajde, vidjet ćemo. Znači, nemoj da kasniš, jer moje vreme mnogo košta, znaš, ja sam ono ozbiljan biznismen. To je to, ljudi, imamo dejt. Kome zove mu mamu? A u ja je zovem opet, izvini. Nema izvini kad si top G. Nema. Ona nikad neće naći ljudi i dečka kao što je top G, razumete? Ona može da traži, ali meni je krivo jer ona nikad neće naći momka koji je toliko psihički i fizički i jak. Prođi! Andrew Tate nestaje! Da sam ja vozio, dao bih gas. Zato ja nisam top G. Ja dajem gas tamo gdje drugi koč. Zato si svoja titula. To je to. Čekaj, security za sreću. To je to. Znači, ljudi, došli smo u Babarogu. Najskuplje mjesto za najjače top G-eve. Hvala. Na čelo seda uvijek top G koji plaća. To sam ja. Došao ljudi, moj brat Tristan. Jede ka... Tristane, brate, imamo ovo za tebe, ako hoćeš tompuse. Imamo i ovaj. Brate, može tompus, ali samo ako ga ugasim. Koje boje je tvoj Bugatti? Gdje je tvoj Bugatti? Kako sam ja. Tristan je uvijek bio Tristan vozi McLarena. Mi smo pola u biznisu. Da ću ti posao provozaš, nije loš. Znači, pručili smo skivi. A što je tako tanko ciljaro? Skivi? Pa to je tompus. Tako tanak tompus. Pa šta, jel imaš bolje? Pa ej, moraš ovak cigaru mi ovako da je. Eto, Tristan flexer, razumete? Tristan uvijek više vola da puši više nego ja, ono, zato ja sam lagan. Okej, živjeli? Koji viski ste... Neki najskuplji. Koji je najskuplji viski? Najskuplji, ne interesno što je ovdje, nego što je najskuplji. Da uradi cigari. A, brate. Objasnio si neke stvari, znaš? Raspala se. Ne, objasnio si neke stvari. Ali ti si rekao ceci. Ne, našto ti treba seča cigara, ljubite brat. Ne, nego ovaj sekač je plitak. A sekač je plitak. Ti si isekao cijelu, ti sad treba vrh. A, ovo, da. A, zato je... A dobro, ali ovo svako ko mogu da pušim. A, možeš ti da puši, brate, ali nije, ne znaš li da je dobro, brate. To je to. To je to. Sad samo da se ugušaš i džiži. Možeš da probaš, Tristane? Hoćete vi da probate?
Odlično, ovo je jedan od skupljih. Ljudi, inače, ovo sam platio... 350 dinara. Plati... Baš loše miriš. A kako miriše dobar tompus? Na kubu, si. Na kubu! Kako iz Kenja sam? Na kubu! A, security! Što ti bre? Iga što ti popurio cijelu cigaru? Moram ja prvo da se notrujem. Živjeli? Tristane, zdrav život, to poštujem. Ja sam iskren. Tristan i ja imamo velike planove uskoro, ako nas Matrix ne ugasi, ali pokušavaju. Matrix može nam popući. A kad nas uvati Matrix, da. Nismo mi ludi, nismo. Matrix, Ok, ljudi, evo nas, čekamo da dođe jedna od mojih mnogih devojaka. Čekam da je pokupim u mom Bugatiju. Yes, sir. Evo je ona upravo sada dolazi. Pogledajte kakva je lepa. Ćao, malena. Ćao. Ja vam baš ne. Evo, pogledajte. E ti hladno? Da, baš. Ne brini, ne brini. Hoćeš da mi otvoriš vrat? Neću, idi ti uđi sama. Pa, mislim, što bi ti ja otvarao vrat? Ne razumijem, mislim, valjda se ti lepo ophodiš prema ženama. Ja, da se lepo ophodim, devojko. Ja ti znaš s kim blejiš, ja sam Andrew Tate. Razumeš? Znači, slušaj ovako, ući ćeš, radit ćeš ono što ti ja kažem. Ne pada mi na pamet. Ajde, dođi, dođi. Ajde, ajde. Kako me smaraš, jevo. E, znaš ko je ovo auto? Bugatti. Bugatti, tako je, let's go! Evo ti da ti otvori vrata, pošto ono, ne umeš sama. Ajmo u auto, idemo na date. Oh! Ona vejpuje! Da. Ti vejpuješ, mala! Daj mi to malo. Može u kolima da se... Daj mi vej! Vejpovanje nije dobro. Možda pušiš jedino tompus i još nešto. Šta piše ovdje? Bugatti. Zaboravio sam da sam sa damom jednom, koja vejpuje, nemoj da vejpuješ. Daj da provam malo. Daj. Znaš kako kažem ja? Breathe air! Da li što ti pušiš tompus? Tompus? Pa da, zato što je... Ja ću umeti svakako, ali barem izgledam cool dok to radim, razumeš? Pa ja izgledam cool. Dok vejpuješ, teško. Ne možeš ti da budeš stepenik iznad mene, razumeš? Moram ja uvijek jedan... Moram uvijek jedan stepenik više da budem jer sam jači. Psihički i fizički. Aj reci mi jednu osobu koju znaš da vozi Bugattija. Niko. Nećeš naći osobu koja ima više para, nećeš naći osobu koja ima bolju genetiku od mene. Znači, naše dete će da bude... Genetika. Preako. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan, hvala. Ja sam došao na neko pićence sa mojom devojčicom. Jel možemo ovdje? Izvolite. Hvala, hvala. Izvoli, sedi. Izvukao bi ti stolicu, ali ono, daš, mrzi me jer sam mnogo zauzet. Nekad sam bio džentlmen, daš, ali ta vremena su prošla. Znaš da sam ovdje bio isto, ovdje sam snimao isto 24 sata kao baka prase i isto sam isto. Ja u ovaj restoran uvijek dolazim s ovom kapu. Šta ćeš da poručiš? Pa ne znam. Pa nije ni bitno, iskreno. Ja ću poručim, ti samo čuti, okej? Okay? Kako si lepa, malena. Zovite gospodine Tate. Hvala, hvala vam. Viš, mene svuda znaju. Ja sam ono, prejaka glava u ovom gradu, mala. Mnogo se loše ophodiš prema ženama, tako da ne znam... Slušaj, ja se prema ženama loše ophodim samo ovako u javnosti, ali u spavaćoj sobi sam ja... Ti mene bičuješ, razumeš? Možda imaš poštovanje prema meni, razumeš? Ja imam poštovanje... Ja sam izvojila svoje vrijeme da izađem s tobom. Ali ti si dobila na lutriji što si izašla sa mnom, razumeš? To je point. Znači, slušaj ovako, devojaka poput tebe ima gdje hoćeš, razumeš? Ne, nema. Znači, mogu da ih navatam koliko hoćeš i gdje ja hoćeš. Ja mogu da nađem liku. Ne, možeš, to je pointa. Ko vozi Bugattija, reci mi. Ko je boje tvoj Bugatti? Ja. Ko je boje tvoj Bugatti? Materijalne stvari. To je respekt za materijalne stvari na stranu. Ko razmišlja kao ja? Ko bi mogao da se snađe u situaciji kao ja? Niko. Pijemo viski. Najskuplji viski koji imate. Jel možemo vino neko da dobijemo? Hoćeš belo ili crno? Belo. I meni. Ne, meni crno u stvari. Bilo koje, neko najskuplje. Jer reci mi ovo, s koliko vas ispavala, meni je to jako bitno. Pre mene. To je, ne mogu da ti kažem intimno na prvom dejtu, ne poznajemo se dovoljno, ja moram da vidim uopšte da li ja želim sa tobom da nastavim dalje, pa da ti... Ja samo mi reći onda ovo, jesi ti nevina ili nisi? Ako nisi nevina, ja te bacam. Pa bolje onda da završavamo ovaj sastanak. Znači, sad ću tebi s jednu stvar. Ti si bila, znači, već sa par likova. Da, to da, znači, ja sam već to znači da si iskorišćena roba. Da, tako je. Da. Tako je, meni trebaju djevojke koje su nevine, koje nikad nisu poljubile nijednog lika i ja ću njih da programiram onako kako ja hoću. A to okej? Okay? Mi smo živa bića. Okej, okay, izvini on. Evo ga Vince. Vince je stigao. Hvala. Hoće kamerman nešto popije? Coca-Cola Zero jednu za kamermana. Viš, ja kad je ekipa oko mene, svi dobro jedu i piju, razumeš? Kad ja imam, svi imamo. Znači, bit ćeš taken care of, kako se to kaže na srpsku. Bićeš zbrinuta. Zbrinuta. Zbrinuta ćeš biti. Pa ne znam, ja se bojim kako bi bila kod tebe zbrinuta. Zbrinuta u podrumu. Gle, ja ću tebe vjerojatno varati, ali kad muškarac prevari to je okej. Okay. Razumeš, žena kad prevari to je problem, a muškarac kad prevari u redu, je li tako? Da, ne. Znači, ne. To je jasno, sve što žena uradi je loše, sve što muškarac uradi je dobro. Živjeli? Koliko devojaka si ti spavao, ne zna se.
Gledaj, samo ću jednu stvar da ti kažem. Koliko devojaka si spavao? Moj body count je preko 5000, otprilike. Ali nadam se da to nije problem za tebe. Jezivo, naravno da je problem. Ne, sad čekaj, samo ti objasnim jednu stvar. To je zašto? Zato što muškarac, ako spava sa mnogo žena, on je doktor. Ti si prlja, vrlo. Znači, ne, sad čekaj. Žena se ocenjuje po tome koliko muškaraca želi da oženi. A muškarac se ocenjuje po tome koliko žena želi da spava s njim. To je moja ideologija.